Takmičar elite Anđelo Ranković sinoć je tokom žurke raskinuo sa svojom devojkom Anitom Stanojlović. Ona mu je iz ljubomorisala na ženu koja radi kao kruplje u kasinu, te Rankoviću prekipelo. Situacija je eskalirala, kući odabranih Anita nije dozvoljavala Anđelu da je napusti. Jel hoćeš da bacim sve? Meni moja pamet ne smeta, skočila je Anita. Radi šta hoćeš, da se ja sa 33 godine razmišljam da li ćeš da me vijaš ovde, rekao je Anđelo. Priča sama sa sobom, ne znam kako to ne vidiš. Prošlog utorka si se svađala sa mnom zbog debate, pa si se izvinjavala u četvrtak, rekao je Anđelo. Lupaš gluposti, praviš probleme bespotrebno, ne želim da budem s tobom, tvoje urlike i dranja, smaraš me s lažima i bodalaštinama, tvojim glupim, rekao je Ranković.